Dobro, sad ne znam koliko ćeš biti dobro zbog pitanja koje sledi, zbog priča o kojima ćemo pričati, ali prosto neke stvari i dalje se provlače i dalje se o njima priča i vrlo su intrigantne i interesantne. I u svađama saznam uvek nešto novo. Interesuje me kako komentarišeš to što je Anita rekla da si dugo prikrivala svoju zlobu i svoj bes prema njoj i Anđelu i da je to kad tad moralo da pukne i da se ispolji, da izađe iz tebe. Ovo bes je mnogo manje nego što je bio na početku kad se sve dešavalo. Da postoji netrpeljivost, neka postoji, ali pravo da ti kažem, uglavnom odreagujem, još uvek nisam imuna na neke stvari koje me dotaknu, na primer, to kad je nešto laž, kad nije tako ili kad je nešto se priča, a nije tako, pa imam potrebu da odgovorim. Imaš neki konkretan primer? Pa lupam, kad je ono tipa bilo prošle nedelje kad si pričao da sam radila sve zbog marketinga, a ništa nisam dobila od tog marketinga. Ne, nisam ja pričao, nego sam... Pa da, to ti pričam, tako neka stvar, mislim, ono budalaština, kada imam svoje poltrone, a stvarno ne ćutim niti tražim da neko vodi. Milion puta sam rekla, ako bilo ko je nešto radio, trebao je da radi zato što osjeća potrebu da komentariše zbog mene. Ne, znači niti ja to želim i to samo može da odmaže. Kad imaš skakače u bilo kojoj vrsti svađa, rasprave ili negde, mislim. Tako da, apsolutno, nemam. Eto, tako neke te neke stvari ili kada se potvrđuje nešto što u nekim trenucima smo, eto, ja i ona provele neko vreme, pa i ona sama zna da to nije istina, iz nekog razloga potvrde. Eto, prosto, i znači, ono, kad neko kaže ona je ovakva, onakva, prirodno je da odgovorim i uvek ću da odgovorim, jer nisam neko ko može da izdrži i da ćuti na te stvari, a i smatram da ne bi bilo normalno da niko od učesnika, ne samo ja, nego da ćutimo kad neko bilo ko ima. Eto, obično se to pretvori posle u neku raspravu, ali, ono, bez veze. Meni, prvo da ti kažem, mnogo, ni ne osjećam neku toliko sada tenziju kolika je bila na početku. Iskreno, ni sa moje strane, ali ni sa njihove. Anita tvrdi, i to ti je ponovila, pa eto, pre neki dan kada ste o tome polemisali, da si ti upostila svoje poltrone da prljavi posao obavljaju u tvoje ime, da si se ti za to vreme predstavljala i pravila da si bogugodna, što biste vi rekli, i da si ti, eto, lagana, i da si ti ozdravila, i da si ti super, i da... A za to vreme... Što se toga tiče, ja kad god sam pričala o sebi da se ja osjećam bolje, mislila sam na moje psihičko stanje. Znači, na to što sam bila, definitivno sam bila u knockdownu. Znači, znaš sam kako sam se ponašala. Ja se osjećam sada i fizički i psihički bolje, a i ono što mi je bitno, u srcu bolje, kako ti objasnim, neke stvari. Oni su, izvini, sve vreme pričali da je to lažno, da si ti samo tako praviš, da će se pokazati da nije to tako. Ja se ne bunim. Isto sam i ja isto tako pričala u trenucima, ono kad je Anita pričala da je dostojanstvena, navela sam klip koji je izašao pa je smetalo dah moj kada ja treniram, kada vrištim tamo. Razumeš što hoću da ti kažem? Pa da, zato što generalno je to normalno da između mene i nje postoji netrpeljivost. Ja mislim da je to došlo do one velike svađe kad smo imali, gdje sam ja svašta izgovorila. Meni je ta netrpeljivost mnogo ranije došla. A pravo da ti kažem, osjećam se tu nešto pretjerano krivom, zato što moralo je nekad da kulminira to u meni. Prosto i to je to. To jednostavno desilo se. To i sad kao, sad sam ja... Ne znam šta, ima svako pravo da misli šta hoće, meni bitno kako se ja osjećam, nemam poltrone, imam ovdje drugare i svi moji drugari se druže s njima, imaju komunikaciju. Svi moji najbliži ljudi. I misliš da je to sam tim dokaz da ti nemaš... Znači, apsolutno, niti mi je ikad smetalo, osim što sam rekla ono za spolja, gdje sam jasna bila. Nikad niti tražim, niti idem. Mene kad nešto muči, evo mene je malo prvo nešto mučilo, odem pita Marka. Kad me nešto muči za mene, pita Milena. Ali što se mene lično tiče, u smislu da li ja možda pogrešno vidim neke stvari, da li ja, jel me kapira što hoću da ti kažem? Ali ovako, apsolutno ne. I normalno je da ustanem, ne znam, samo osjećam u poslednje vreme od te svađe, što opet ti kažem da je normalno, da nekako, pa i normalno mi je to, lagala bi te kad bi ti rekla da ne želi da se opere od odnosa sa mnom.
Razumeš, normalno mi je, u vezi je tačnije da se vratila muškom polu, ne odgovara, rekla sam neke ružne reči u svađi sa njom i to je to. Ja opet kažem, bez obzira na ono delo što je ona radila, ja se ne perem od nje, niti ću se ikad prati i to je to. Kada pričamo o poltronima, mislim da oni prevashodno misle na Ivana Marinkovića, koji je tvoj prijatelj, opet sa njima se ne druži, naprotiv, nemaju dobar nikakav odnos. Ivan Marinković i ja, apsolutno isti odnos imamo ko prošle godine. Ni bolji, ni loši. Ja sam prva Ivanu rekla, 100 puta ovde ponavljala, nekako imam osjećaj i kod tebe na intervju, imam ovde da se vrtim u krug. Nikad, čak sam Ivanu rekla, ovde za stolom sam mu 100 puta rekla i u poslednje vreme mu kažem isto, nemoj da me uvlačeš jer znam da kakva sam, onda će to da se nadoveže, neko će da kaže nešto. Apsolutno ne. Niti se dogovaramo kod kreveta, niti pričamo kod kreveta, niti pričam o tim stvarima. Apsolutno ne. On što ima neku netrpeljivost sa njim, mene ne zanima. Ja, on ima kako ima. Usto je rekao svoje mišljenje, od tada je nastao njihov konflikt i to je to. Znači, ne mora niko radi moje pristupnje, niti ja tražim od Ivana to. Ja da tražim, tražila bi pre od nekih drugih ljudi. Ako me razumeš, kapiraš što ću ti kažem? Znači, apsolutno, znači, ono tipa briše ti pored kreveta, poltron ti je. Spava čovek pored mene. Dogovorili se, ja nisam ni znala da će da dođe pored mene. I sve nešto imam osjećaj da trebam da se pravdam. Pun mi je kurac više pravdanja. Razumeš, čovek nije moj poltron, niti ja čekam da ja puštam Ivana. Kad se osjećam da trebam da skočim, kad se osjećam ja ugroženo za laž, za nešto, kad mi neko kaže ti si zlo, ovo, ono, ja uđem u svađu, ja nemam taj problem. Niti ja kaskam, niti ja čekam nikad da radi neko prljave poslove za mene. Apsolutno ne. Ja sam ovde lady udarila i sve snage po ruci kad je krenula nešto se umeša. Sad Bojana, kad je bila isto rasprava, isto sam joj rekla, nemoj to da radiš. Mislim, mene boli uvo, no neka priča ko šta hoće. Kad nešto nije, tako nije. Dobro, tu smo da pitamo, ti da odgovoriš, da kažeš normalno sve, sve okej. Ali ne zameram ništa, ima neko tako mišljeno, znaš ono, svako ne kaže svoje i to je to. Kako komentarišeš to što Anđelo kaže da si ti zapravo ta, da se tako ispostavilo, koja njih provocira, podbada, vređa i omalovažava? Pa ona situacija, kako se zove vezano, to smo već pričali prošle nedelje za to što je rekao i za Milenin klip i za WC, nije mi bilo možda tako da se protumači da sam kao eto namerno tu ušla. Stvarno sam bila mamurna, ono, bukvalno samo da su, mislim, opet se pravda. Znači, mogu da misle tako, nije bilo tako i to je to. Ne znam šta više da pričam, neka misle. Ja možda, ne znam kako ti kažem. Meni iskreno nije normalna ova naša situacija. Svako normalan bi hteo da se skloni od ovoga. Evo ja sad, ja bih volila da imam nekog... Pričaš o sebi ili o njima dvoma? U kom smislu? Ko bi trebalo da se skloni od koga? O 100 troje priča. Ja, na primer, sad kad bi imala neku vezu, gledala bi da bukvalno... Ne znam, da samo mi to bude fokus, da to ono... Razumeš, opet Anđelo ustane kad mu to kažem, kaže neću ja više da dozvolim da se ne bi protumačilo ovako, onako, videlo bi se ko bi ušao. Znaš, onda tu ide, ne sviđa mi se, znaš, ono, uvek se uđe iz tog nekog komentarisanja u neku raspravu, u podizanje tonova, ko će koga da nadmudri, ko će kome da kaže nešto. Apsolutno mi više, evo, ja ne znam kako to ljudima napolju izgleda, ali meni, ali verujem ovdje i ukućanima koje sam akter toga, kunem ti se da mi je više dosadno. Evo, majke mi ti kažem, dosadno mi je da se vrtim u krug, da se perem, da dođem, onda mi on nešto kaže, ja pokušam da mu objasnim i onda, znaš, dođe, eto ti hoćeš za 5 meseci da pokažeš telefon. Pa ovo, onda uhvatim sebe, koji kurac uopšte ja odgovaram na pitanje, što se ja pravdam, što mi uopšte imamo komunikaciju, što uopšte mi pričam. Mislim, ja to, znaš, ono, uradim u fazonu, čekaj, stani, polako, na kraju to ode, razumeš što ću ti kažem. I te dve svađe kad su bile, obično sam se više iznervirala, verovao ili ne, na Miću, što nije normalno, nego na celu tu situaciju. Znači, meni niko, ne volim to kad me neko složim. Ja nije, brate, nenormalno bila ona priča, ona svađa o kurcu, jebote i o vagini.
Meni to nije kurac. I razumeš ono, meni to stvarno... Ja se posle smejala sa Markom i Žanom u hotelu kad se završila svađa. Meni to posle bilo smešno. Razumeš ono, da se nadmećemo da li penis magični štapić ili moja čarobna rukica ili Mića... Me kapiraš, posle meni je bilo smešno. Ja kad sam posle sedim s Markom, prepričavamo, ono stvarno mi je posle ni smešno. Posle mi je bilo zabavno kad smo vrteli to šta se sve reklo. Tako da, ne znam, neka pričaju šta hoće. Što se mene tiče, nadam se da će uskoro neko da progleda. Da će? Pa ništa, imam neku forovac. Pa kaži. Sa Lady za Svetislavu, pa zbog toga. Ko, čemu Lady o Svetislavi? Ma ne, nego se ja sprdam, zezam, jer Svetislava će uskoro da progleda. To je nekako češko ime, imaju češko ime Svetislav, da znaš. Pa čekamo to da se vide oči u oči. Ne, nego mi pričam često sa Majom, imamo to nešto, niko nam se ne sviđa, ništa se ne dešava. Jako mi je čudno, dođem sa žurke pijana, a nemam potrebu, to je za mene jako čudno, znaš onako. Da. Dobro, dobro. To je to, ne znam šta bih ti rekla više. Matora, Anđel je iznao vrlo onako zanimljivu teoriju, a to je da... Pošto se priča sve vreme da je Anita tebi iskoristila zarad para, publiciteta, elite, honorara, čega već, da si, Anđela kaže da si zapravo ti nju iskoristila, da šetaš takav trofej, mladu, dobru ribu i da ti zadovoljiš svoje komplekse tako što ćeš napraviti veliku gala, prvu gej svadbu zarad medije, publiciteta, a da ti to nije bio cilj da bi ti uhvatila nju za ruku, dva svedoka, ajmo Amsterdam i ćao zdravo. Kako reaguješ? Da, i tu sam pokušala, kako tu sam se, razumem i što tako misli, rekao mi je to za egzistenciju, objašnjavam i znam na šta misliš, koju je tu situaciju. Možda sam se roše izrazila, ali pokušala sam i to da mu objasnim. Ako nije bilo iz ljubavi, ako me je neko jurio 6 meseci, ako sam ušla u vezu, ako smo to ozvaničili, ako sve to, ja ne znam šta da pomislim. Ne mislim ja da je meni neko tražio. U smislu koristili smo, što je meni normalno bilo, ja to nikad nisam rekla. Moje pare, živjeli smo toga, ja sam to htjela. Ali prosto ja sam razmišljala šta bi to moglo da bude. Ali kapiraš što hoću da ti kažem? To je to, razumeš? Ne znam šta bi moglo drugačije da bude od onog što se slažem sa Mićom i sa Markom, što kažu, jer ne znam šta drugo može da bude. Druga stvar, kako se zove, može da priča ko šta hoće što se tiče toga. Ja ne znam, evo da sam pravila svadbu, evo da bude da sam pravila. Šta je Anita tu radila onda? Evo, ja sam pravila svadbu iz marketinga i da bi šetala trofej i sve, evo, to je istina. Da uzmemo da je to istina, šta je ona radila tu? Ne kapiraš što hoću da ti kažem? Da, da, da. Što bi ako je neko to već znao, ako je neko sumnjio, ako je neko varo, šta je ona radila tu? Druga stvar. Ja opet, više mi je glupo i tu non stop, pogotovo šta je ja tu Marko, prozivamo ko da je on, ne znam šta. Ljudi oko nas, a i tebi sam rekla na intervju, a mogu slobodno, evo sad ću da kažem i ovde da znaju, da sam se s jednim ljudim koji sam se čula, to je bila velika šefica, Marko, i to što smo znali, s njim sam pravila spisak. Spontano je bilo, u kafiću sedim u Džinđer sa mojim prijateljima. I kažu, što bi to radila kad možemo da se skupi nas par i da odem u Crnu Goru, ja tamo imam veze. Moj prijatelj Vlada sedeo sa mnom, okrenuo broj telefona, ja se čula sa čovekom, tamo je nešto radi u politici, rekao šta god ti treba, ajde. Čula se s Markom, kaže Marko, pa bolje da idemo tamo kad već pravimo da pravimo žurku, da se sprdamo, da se zezamo i to je tako. Inače je bilo prva ta ideja. I sad moram da se pravdam. Iza slike, ti si to dala na premijeru. Naravno, kad smo pod ugovorom, kad je iz realitija, kad sve, niko drugi, niti sam ja htjela, niti bilo šta. Mi smo za Pink dužni da damo izjave premijera da se oglašavaš na sve. Kad si to, to prva stvar. Da, za emisije koje te one pozovao, ne za svadbu sobstvenu, Bože me sačuvaj. Prvo ovako, znači, evo viš, mene ovo na primjer nervira kod Anite. Jer ti znaš da sam se ja čula s velikom šeficom. Znam. Jer znaš kako je bilo. Što ti tada nije bilo čudno? A ti ona tražila? A pitam te, šta ti tada nije bilo čudno?
Ne, nego ti sad kao moramo da se oglašamo. Kome moramo da se oglašamo? Kome smo se mi oglašavali osim premijeri? Zovu narod, pita i tako dalje. Ja ti kažem, naravno da ću da se o Pink RS-u, da se odazovem i da dam i ekskluzivu i da kažem ako neko treba tu da prenese da će da bude Pink RS. Ja te pitam, da li sam ja ili ti, da li svaku mediju? Nemaš obavezu. Evo neka bude da sam htjela da Pink prenese to. Da bude Pink, evo neka bude. Je li to nešto loše? Pa tako. Sam ja to radila zbog marketinga. Šta radi Anita sada? Anita usvaja. Čekaj, stanj. Evo ti si u tim trenucima bila sa mnom tu. Što mi tad to nisi rekla. Nego sad kad si u vezi sa Anđelom. Nije znala. Nije znala? Kako nije znala? Sjedala sa mnom, svaku poruku sve videla. Nije znala. Kako nije znala? Koja je tvoja poenta? A ti si joj znači otvorio oči, ona nije znala. Da, ja sam. Razumeš? Apsolutno nije tako. Mogu slobodno da se pozovem. Već sam rekla, ako im trebaju dokazi, doneću moj mobilni telefon, pa nek vidu. Vide, ja ne znam da li je Anđelu možda neko rekao ili je to samo njegovo mišljenje. Moje mišljenje. A tvoje mišljenje? Da. E, onda ću ti reći, ko što sam sada pomenula ženu i mogu da stojim iza toga, da apsolutno nije... Šta ja imam od tog marketinga? Šta sam ja dobila, platila sam mojih para? Jedino je došao fotograf sa Pinka i premijera. Šta sam ja dobila od para ako sam htjela marketing? Šta? Da budem prva kao koja će da napravi ekskluzivnu svadbu? Evo, napravila sam i šta sam dobila od toga? Da šetam trofej Anitu. Pa imala sam i pre lepe devojke. Poenta priče da sam ja to... Ja sam bila ubeđena da mene Anita voli najviše na svijetu. Jeste. Tu nema šta. Znači, u tim trenucima i svima sam pričala da više voli ona mene, nego da ja više... A mogu da završem? Može, ja s njom pričam. Aha, pa dobro, nego vidim. Ili kažite, ja ću da... Ne, reću ja, verovatno posjećujem pričati. I onda, znaš, oni su sad kao u vezi i oni su super. E sad ćemo mi da iznesemo našu teoriju koja je tačna, da se zna da nije. A nema veze što je Anita sve to radila. A nema veze. Znači, ti si sada svesna i znala si sve, a nema veze ovo. Čovjek koji izjavljuje, kaže, jedna, kaže, što ste napali, kaže Anita, ona poslala jednu poruku na svadbi. Čovjek koji to izjavljuje kao u njenu odbranu, ja razumem i treba da je brani, dečko je, ali on, znaš kako je brani? Sa nijednim argumentom. Od toga što je ona uradila ne postoji odbrana. Nervira me u tim trenucima što Anita potvrđuje, opet ti kažem, Anđelo me manje više ne nervira, nervira me što ona ima ovakve reakcije, ne zato što nisam imuna na nju, nego zato što je svaku poruku, sve što se tiče, ona je imala moj telefon 24 časa, sve je videla. Pogotovo što se tiče svadbe i tih gluposti. Ko što su me optužili da sam htjela da prodam slike novinama... Čekaj, sad upadam. Ti pričaš za nju da je sve to znala. Da. Zato što ona sad to tako kaže nakon svega jer je promijenila mišljenje o tebi. Da. Kaže zbog tebe. A jesi ti onda tad u tim trenucima znala da ona sve to radi zbog para, marketinga i svega ostalo? Ne. Pa nemoj. Nisam ona je znala, bila s ovom, ti nisi znala, ti bila s njom, a ti sad misliš to što, a ona misli ovo. Pa zbog prevare, se važi, čoveče, se ne važi. Zbog prevare, zbog svega toga. Kako to veze ima? Anđelo, ako ona sad kaže da smatra da si ti to radila u marketing, više ti zbog marketing svega toga, ti kažeš da je ona. Kako tad nisi znala da je ona, nego sad iznosiš da si znala da je ona? Zato što me je prevarila i zato što je strajala posle svadbe. Čoveče, da li ti shvataš da je ona mene zvala na video? Ona je mogla tebe prevariti za 5 godina pa bi se vratila i rekla da je sve to radila zbog marketinga. Rekla bi 100% da je bila, kada bi to trajalo i sve to, ono što je najluđe od svega, što sam joj ja htjela da pređem i preko toga. Ja sam se borila da nemam... Lepo sam rekla. Možda sam malo tiše, mi će volim te. Ljudi, ne, stvarno. Ja sam i pored toga htjela da joj pređem. Ma drugo je to da li ti pređeš. Pa nije, nego razumeš, kao ti, ona za tebe. Ja stojim iza toga, ja tvrdim da Anita pokušava da se opere od mene. Prvo sam joj bila osveta, pa sam joj bila eksperiment. Pa eksperiment kome se svetim, a pre svega toga me je iskreno volela. I oca kad joj postavljala pitanje, samo sebe je usrala ovde. Ja, da, Bože, ja u trenucima, kada sam, Mićo, molim vas, brate, ne čujem sebe, vrištim, ljudi, brate, ovdje. Ljudi, preterujete stvarno sa bukom i galamom. Ja čutim. U tim trenucima, kad sam saznala za Mateju i kad sam pričala sa Đedovićem i kad se sve to dešavalo, naravno da čovjek koji je besan, ogorčen, koji je hteo, brate, ja sam stvarno imala ozbiljne planove sa njom. Može ona da priča šta hoće? Mi smo ovdje ušli, brate, znači bila sam sigurna, pa ja sam Mateju da nije Marko bio, bi me prebila tamo. Čemu ti pričaš? Pa sam mogla to da isfoliram. I to tad glumila žrtvu, ovo ono, podsmejavaju mi se ovdje, piješ antidepresive, ovo ono kao, znaš, kao, i te gluposti. Pa koji bi čovjek to normalan sebi radio? Što bi sebe mučila?
Mnogo bi skratila to sebi. Uopšte nema logike. Naravno da u tim trenucima, kad sam saznala da neko ko me 6 meseci jurio i na dan svadbe varao i posle toga pravio budalom i ovde me pravio budalom, da je bio sa mnom radi nekog višeg cilja. Eto tako da se izrazim. Evo, da ne bude da je zbog para, zbog nekog višeg cilja. Tada kad sam to saznala. Ja to pre nisam znala. A što sad ona misli da sam ja to radila zbog marketinga? Samo da bi se oprala od mene. Ona mi je bila eksperiment. Ja sam shvatila sad da mene zanimaju muškarci. A ti kad si je pitao i kad je ovde odgovarala, rekla je, pa ne znam, možda će mi se još nekad desiti žena. Možda i ne znam. Ne, nije mi se gadila zbog seksualnog opredeljenja, ovo ono. Ja razumem zbog stvari koje sam njoj rekla u svađi. Da sam joj se izgadila, da sam bila ogavna i te stvari. To razumem. Ali ove ostale stvari, meni to nije normalno. Pa zamisli sad ja da uzmem da kažem, evo Anita je moja greška, ne mogu da verujem šta sam sebi uradila. Naravno da sam pričala u tim trenucima to. Pa ko ne priča to u besu? Evo ko Janjuš večera što je rekao sve i svašta. Ko što svi kažu. Pa šta misle da ću da ćutim u tim trenucima? Naravno da stojim iza svoj... Ne mogu da kažem da mi je greška kad sam to htela. U tim trenucima sam gledala, kako da ti kažem, kad si ljut, kad si besan, kad si ono... Čoveče, ja papir kao papir, mene vređa i to kad kaže nije u braku. Za nju nije bilo u braku. Nije to bilo kao svadba. Mnogo veću težinu ima gej svadba nego bilo koja druga svadba. Znaš ti što je meni bilo kad je ona uzela moje prezime? Mi nismo znali. Meni je to u glavi, meni je to prava svadba. Ja sam u glavi, to je moja žena. Gledam budućnost, gledam. Nije to, brate, sada kao veza, pa živećemo zajedno, pa smo se razišli po ovo, pa ono. Razumeš? Mi se ne bi ovdje pričali ovo kako ću ja da idem na oplodnju i ostale stvari što sam stvarno htjela. A sada sve to što smo mi pričali, znači onda mogu da pomislim da sve ono što je meni Anita pričala na početku, dok nismo saznali za Mateju, je bilo fejk, jel tako? Da ona to u stvari nije ni želela. Šta onda čovjek da pomisli? Ne kapiraš što ću da ti kažem. Ja nemam problem sa njihovim mišljenjem, ali mi se posljednjih 2 mjeseca svodi. Ne na mene, nego kao da na sve načine hoće da dokažu da sam u stvari ja koja je bila loša. Da sam ja ta koja je to htjela. Da sam, lep te jebo ispašću još da sam je ja navukla i na svadbu i na vezu. I to je, sam ja tjerala nekog na nešto. Sam ja nekog primoravala na nešto. Ja ne razumem čemu se radi ovdje. Koliko me boli kurac, da li neko misli da je za marketing i da li je trofej? Pa i on je meni rekao ovde u svađi, jebaću ti svaku devojku i ja i ti možemo da se merimo samo sa devojkama u realitiju, a napolju ne možemo. Pa šta to znači? Ja njemu mogu da kažem, onda je isto to. Onda ti uzimaš moje trofeje iz realitija, a napolju šetaš mnogo bolje ribe od mene. Razumeš što hoću da ti kažem? Mislim, tu možemo... Anđelo je vrlo inteligentan i vrlo je mudar što se tiče ovde, kako ti kažem. On ti tačno postavi pitanje da bi mogao da ti odgovoriš da te uhvati na caku. Jel me razumeš? I onda te uhvati i onda bude žiška što odgovaraš. I to ti je igra nadmudrivanja i to je to. Poenta cijele priče. Mogu da pričaju šta hoće. Kad sam izašla iz realitija, već sam ja bila ovdje zaljubljena, ne bi se ja njoj vraćala, nego bi ostala sa Šarmenom u odnosu, nego se meni Anita uvek sviđala, nisam htjela da budem ovdje u vezi sa njom. Nisam prosto htjela budem u realitiju, nisam vrela, nisam htjela sam da jednom u životu ne budem u vezi. Odmah sam ušla u vezu, bila sam zaljubljena, kasnije sam je zavolela, ovdje kad smo ušli, pogotovo kad smo ušli, još draže mi je bilo ovdje što smo same protiv svih. Nije mogao Bog otac, što je najveće od svega. I u trenucima kad je pričala da je manipulisala sa mnom, ja sam mislila da je bila iskrena. Ja sam stvarno mislila da je bila iskrena. I da mi u tim trenucima nije bilo Marka i drugih ljudi koji su me odvlačili u hotel, u odabrane, ovo ono sigurno bi poklekla. Što se vidjelo na žetonima, što se vidjelo na cigaretama i sve. I mene nije sramota to da kažem. Ali ajde sad da budem ja. Evo, ako je lakše, ako će ova priča da se završi, želim im svu sreću. Evo, ja sam svadbu radila zbog marketinga. Ja sam htjela da budem, da dam 20, nebitno, pošto kažu nije 30, nek bude 10.000 evra na svadbu sam htjela da dam, da bi bila prva lezbijka koja je napravila svadbu. A nisam prva lezbijka koja je napravila svadbu, za vaše interesovanje i premijerka i mnogo druge osobe su imale svadbe, nego se ispratilo zato što smo mi osobe iz realitija, pa je to bilo. Evo, razumeš što hoću ti kaži. Evo, šta sam ja dobila od tog marketinga? Šta? Ništa, imam nulu na računu, nemam dina. Ništa nisam dobila, ništa nisam naplatila, radila sam iz svog zadovoljstva. I što je najluđe, htjela sam da napravim još jednu svadbu,
napolju, gde bi pozvali i veće društvo i moju porodicu, pošto je sve to, i novinare koje nismo, znaš da je bilo to da će biti žurka, to sam htjela isto da napravim. Jer i to onda zbog marketinga. Evo, ako sam ja sve to radila, što je ona pristajala na sve to? Nije znala. Pa nisam znala ni ja da me vara. Da sam znala, sigurno ne bi napravila svadbu, da sam znala za Mateju. Mislim, ne razumem, glupa pitanja. Gluplji tupi. Znaš što je fora? Sad mene nervira. Daj osjećaj, oni su bitni, oni su u skladnoj vezi, ovo ono, a ti kao nas hoćeš da ocrniš. A ja koliko vidim dva meseca, samo mene oni hoće da ocrniš. Mislim, stvarno, meni ne treba nikakva, zato kad sam ti rekla ovo, nemoj pogrešno da razumeš za pitanje, meni ne treba nikakva podrška i ništa. Ali ovo mi već, kao što ste meni pričao, Janjuš, da ja forsiram neke stvari i da neću da se sklonim iz odnosa, ono kad sam komentarisala, znaš, kad nisam mogla, meni sad deluje da i to i oni rade. I to je to. Ne treba mi. Boli me kurac da li misle da li iz marketinga. Boli me kurac šta misle. Evo, nek se pere od mene. Kad bi ljudi znali da niko normalan na svetu, a da ne gaji emocije prema gej osobi, ne bi pravio svadbu ili ulazi u nešto javno. Evo, ne mora svadba, javno. I imao seks i bio 6 mjeseci. Možeš samo da budeš psihopat ili da budeš zarad nekog višeg cilja. Ja ne znam šta da donesem koji drugi ono. Ali me boli ovo. Nisam pogrešila. Znači, naučila sam se, ne samo ona. Odnos sa njom me je doveo da i napolju vidim neke stvari što se tiče prijatelja i svega. To ću tek kad izađem napolju da raščistim. Mnoge stvari me naučio. I naučio me da prioritete... Ja sam sve da li bi se svađala sa porodicom? Da li bi išla protiv porodice? Da li bi išla protiv svih? Kogod je rekao u tom trenutku ime, reč pogrešnu. Marko Marković, story pičkaranje. Njen tata, idem u studio. Ivan Marinković, poruka. Kogod se suprostavi u tom trenutku, ona zna da smo bili. I mene nervira što te trenutke si znaš. I šta sam pisala i sve. Ko što neke stvari nije htjela da potvrdi kad sam pričala na početku odnos. Eto, to su jedino neke stvari da me boli možda još uvek ta nepravda. Ali mi živimo u zemlji Srbiji. Gde će uvek da se podržava neki drugi odnos, ko što je rekla večera Sanita, slažem se sa njom, preće da se da ispašće, preće devojke koje su prevarile ovo ono da se podrže i da imaju fanove, nego sloba koji je izašao, rekli su da je gej. Anita to nije rekla. Nisam razumela kako je rekla. Nego sam rekla da nas dve, Milena i ja, čak i koje smo prevarile, nama žele muškarci da se vrate, nebitno je, mislila sam na tebe tu, i da nas poštuju, nego ove što su u vezi, pa ih momci pljuju. Aha, onda te ja nisam razumela. I to je između ostalog istina. Tako da ja se ne perem od Anite Stanojlović, kad sam imala vataju mi se za taj bes i to. Da ti ja kažem, što se tiče Anite i mojih ranijih odnosa u realitiju, najblaža sam bila prema Niti, jer ja imam tu ružnu narav. Ne ponosim se time. Najblaža. Osim te jedne svađe. I to je to. Imala sam tu svađu gde sam bila odvratna, kažem i prema njoj i prema Anđelu. Ne pravdam sebe. Pukla sam i to je to. Spucalo mi se to i to. Inače, ovako, apsolutno joj loše ništa nisam uradila. Nit sam išla, nit sam ovo. Sama sa sobom sam to došla i to je to. Eto, meni deluje sada kao da oni hoće da produže ovu priču, ko što su oni pričali da želim ja da produžim prošli put. Hvala ti, matora Anita, da čujemo i tebe. Šta je ono što je tebi zaparalo uši?